Meni baš malo i smeta kad ljudi ne žele da budu korektni i da o stvarima koje se dešavaju razgovaramo realno. Ljudi uvek vide kada mi iz ko zna kog razloga uklonimo jedno, dva ili tri stabla. Dakle, staro je, bolesno je, neki je drugačiji projekat. Ali posle vide da ste bili u pravu ili da je neko bio u pravu. Da, pa znate šta se... Evo, i ja sam. Tako, znate šta sve tu dešavalo. A mi smo hiljade i hiljade stabala nasadili. Malo pre smo upravo razgovarali na kolegijumu. Potrebna je specifikacija, odnosno potrebne su opet ove lokacije na kojima ćemo u ovoj godini saditi drvoredne sadnice. Stoje neke pare u lokalnom budžetu za pošumljavanje i za sadnju u gradu. I to što smo mi, vi i ja svojevremeno rekli, mi stvarno već nemamo lokacije, onda smo tu, jel tako, tražili od građana da kažu gde i kako. Kada krenete Pirotom, vidite, ajde, ima još nekih onih starih stabala, ali je ogroman broj stabala novo zasađeno, kvalitetno stablo, gradsko stablo, da tako kažem, jer i stablo može da bude gradsko i šumsko, kao što su i ljudi bili šumski, pa su sad malo došli u grad. Tako da se vidi da je neko ovde radio i da je o nečemu vodio računa, što je meni najvažnije. Dakle, možda ne može sve da se uradi u jednom danu, u jednoj godini, ali je vrlo važno da se vidi da se neko trudi, da neko želi, da je neko u nešto krenuo. Tako da smo mi, što se zelenila tiče, tih zelenih površina, parkova, cvetnog rasada koji se i dalje krade, evo karanfili su opet pokradeni, vrlo dobri i dobro to radimo i pa baš mislim da smo jedni od boljih u odnosu na Srbiju. Problem su opet, kažem, te lokacije i mi ćemo stvarno na jesen imati problema gde da sadimo nova stabla.